Kaća je na sve donela devojčicu, princezu Katju. Da li se slavilo i kako se provela? Da, mnogo se slavilo. Ja mislim da je veselje trajalo 3 dana, ali bukvalno 3 dana. I baš sam rekla tvojoj koleginici malo pre, svaka meni čast, zato što ja sam bila u fazonu da sam došla u neke godine gde ne mogu više toliko da budem u narodu ili da popijem toliko, ali ipak, kao što rekao, svaka mi čast, uspela sam, sve sam onako preživela i sve bilo fenomenalno. Jel se pilo, pevalo? Mnogo. Mnogo. Beba je došla kući, jesi išla da vidiš bebu? E, nisam bila još da vidim Katju, zato što kad bude prošlo mesec dana, pa ono, kako i dolikuje i po nekom običaju, ta ću da idem, jer iskreno ti kažem, plašim se, ja sad imam i nastupe, puno sam u narodu, ne daj Bože da dođem tamo i da nešto sad ja prenesem, tako da sačekat ću da to prođe i onda idem da je vidim. Sa Katjom si se čula, kako se snalazi, šta kaže? Super, čujemo se svaki dan, maltene, i gledam sličice i mislim da ja sam imala utisak i kad je trudna bila sve ovo vreme da njoj to baš nešto lako ide. Ja ne znam šta će biti sa mnom kad ostane neka trudna, jer imam utisak da će morati 10 ljudi oko mene da... Ali ona je to nekako sve podnela. Ona je zaljubljena u svoje dete i zaljubljena u Marka i tako mi je to drago. To se tačno, to se osjeća. To ne možeš da odgubiš. To se stvarno osjeća i preko slike. Kamoli uživo. Hvala ti. Hvala tebi, ljubim vas.